Obuku za volontere Crvenog krsta u kampu u Gadžinom Hanu za 2 decenije prošlo 1000 mališana. Ovo mi je prva godina i najviše mi se sviđa druženje ovde. A da bi neko postao volonter Crvenog krsta, mora da prođe obuku u letnjim kampovima. Takav kamp u Gadžinom Hanu za 20 godina posetilo je više od 1000 dece. Kamp u Gadžinom Hanu je 5. put. Od polaznika do samostalnog predavača sticao je, kaže, dragocena iskustva. Prvo što smo naučili to je kako da se organizujemo. To je ono što nam je jako važno i da znamo da možemo da se oslonimo jedni na druge kako bismo uspeli da sve realizujemo u pravom vremenskom roku. I isto je važno da to prijateljstvo koje se stekne na kampovima. Slične motive imaju i ovogodišnji polaznici letnjeg kampa Crvenog krsta. Ovo mi je prva godina i najviše mi se sviđa druženje ovde. Većina mojih drugara je u Crvenom krstu i počeo sam ja tako s njima da volontiram. Meni ovo nije prvi kamp i u svakom slučaju ovaj kamp se sviđa zato što ćemo u toku 10 dana proći kroz sve programe. Budući volonteri moraju stalno da se edukuju. Ipak mnogi od njih, iako bez iskustva o pružanju prve pomoći, recimo, puno znaju. Zavisi od detaljnog predmeta. Ako je prelom ruke, da se zavije, da se stavimo u položaj. Ako je samo u nesvesti, onda se staje u bočnikom položaju. Jesi bila u situaciji da pružiš nekome prvu pomoć? Ne, za sad ne. Voljela bih da budem volonter jednog dana, a pošto prvo moram da budem polaznik, pa rešila sam prvo da dođem ovde i onda da se oprobam. Kamp u Gadžinom Hanu postoji već 20 godina zahvaljujući opštinskoj organizaciji Crvenog krsta i pomoći opštine. Poenta celog kampa da se deca međusobno druže, da naša deca se na neki način oslobađaju, da prihvataju društvo, da nešto nauče. Držim predavanja velikoj grupi trenutno i konkretno trebam da im pojasnim problem šta je to trgovina ljudima, obzirom da je trgovina ljudima postala globalni fenomen. Osim predavanja, ovi mladi ljudi obići će Gadžin Han i okolinu, a planirani su izleti do Brestovačke banje i Majdanpeka.